Da. To je bio Elton John, kao što ja uvijek kažem, Niki to možda slušate svaki dan, ali da razgovarate sa Suzanom Petrović, profesorkom muzike, i Branislavom Jankovićem, književnikom, ne može baš svaki dan. Vi, ja, recimo, možda imam tu privilegiju, pa mogu, ali ništa, zovem telefonom, ne javio se, nije mi se javio. Dobro. Tek bio sam u pozorištu. U pozorištu ste bili, da, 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 poruke ne postoje, u redu. Suzana, i dalje ste, i dalje. Dugo se nismo videli, zbilja, bar ovde u studiju. Profesor muzike u dve gimnazije. Dete Maj, gimnazija Svetozar Marković. Kako popola radnog vremena, pa punite celo radno vreme. Tako je, tako je. To ima dosta toga u Srbiji, ja mislim, to punjenje radnog vremena. Ovamo malo, pa da se neka plata napravi. Tako je. Dobro, kažete mi, predajete muziku i poznati ste, izuzetno poznati, po osnivanju, vi ste onaj, kako se da kažem? Po osnivanju ansambla Gracije. Mm-hmm. Dakle, ansambl Gracije imao i bio je u formi ženskog hora, zatim mešovitog hora. Kada se pojavio afinitet kod dečaka, onda smo napravili mešoviti hor, zatim etnogrupu sa rock sastavom koja je izvodila narodne tradicionalne pesme. I tako punih 20 godina sam... I evo sad je 20-godišnjici i još radite. Idemo u susret 20-godišnjici i nadam se da ćemo to obeležiti onako svečano. A su u tom horu često pevali i vaši bivši učenici možda ili? Da, i ozbiljno? Generacija koju sam predavala i bivši učenici su dolazili. Pa dobro. I eto, kroz Graciju su zaista... Imali zavist u odeljenju, oni kao imaju sluha, a drugi nemaju. Pa ne, ozbiljno. Uvijek sam se mislio, to vas uvijek pita. Meni uvijek bilo neprijatno, ne znam, gospodine... Ja sam uvijek za... Kako predaje muziku? Ja sam za video onima koji su išli na hor. Ne zato što bolje peve nego što su gubili od časova. Da, ja sam pevao hor, ali šta raditi kad vidite da neko nema sluha, ne možda mu kažete nemam sluha. Ne, ozbiljno. Ne mislim za hor Graciju, nego za školu, za predavanje. Ne, svaki čovjek je muzičko biće po mom viđenju stvari i svako voli muziku i kroz muziku izražava svoje osjećanja. Tako da dešavalo se da neka deca pokažu afinitet prema horskom pevanju i onda kroz vokalize, kroz tehničke vežbe uspemo da dođemo do nekog opsega klasa. Može da otpeva lestvicu? Može da se dođe do nekih konkretnih tona. To znači da za nas dvojicu ima šanse. Ima šanse, da. Ne verujem. Famire, da. Gospodine Jankoviću, šta znači? Koliko dugo traje već ova emisija? 26 godina. 26 godina. Ali ne na televiziji 5. Dobro, dobro, šteći. Znam dakle je krenulo. Bio sam tamo kada je sve krenulo. Da, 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 da kažem, prvo vaše, nije bilo baš zanimanje, u to vreme nisu bilo zanimljene, ali prvo vaše neko interesovanje bilo je novinarstvo i milo mi je što smo u oči emisije što ste rekli da ste zadovoljni što ste to, što ste otišli odatle, a ja vam dajem, kako da kažem... Za pravo. Za pravo. Pa šta ja znam, pa ne znam što bih drugo radio da ovo nisam radio. I bez obzira što nazivam te godine godinama koje su pojeli skakavci, ne mogu da loše pričam jer su me oformile. I kao novinara, i kao čoveka, i kao pisca, jer sam mnogo toga naučio, što mi je kasnije pomoglo u mom novom zanimanju, zanimanju uslovno rečeno, to je pisanje. Tako da, ali mislim da kada bih mogao da se vratim, mislim da bih izabrao neki drugi posao. Neki drugi posao. Pa znate, ali svaka umetnost i vaša je neka vrsta ulazak u tu, neka vrsta avanture. Tako je. Pa jest. Recimo, vi ste ušli u nešto što je, znate, neizvjesno, niko nije znao da ćete da napravite i Svetog Nikolu. Da, neka vrsta ironije što sam ja prvo pisao, pa sam onda ušao u novinarstvo. Pa dobro. Tako da je taj pisanje, da, ja sam sa 16 godina počeo da pišem i počeo da objavljam. Tako da sam nakon 5 godina ušao u novinarstvo, pa nakon 20 i kusur godina opet se vratio tom pisanju. Tako da taj neki malo šizofreni krug i ne znam gde počinje i gde se završava. Ko znao i zločina se uvek vraća na mesto zločina, pa možda se opet vratim novinarstvo. To vidimo, ovdje se prirodno osjećate vi sa muzikom. Ja sam u muzici od svoje četvrte godine. Jeste bili neka muzička, neka Shirley Temple ili niste, mislim, ono, jeste bili čudo od deteta?
Ne, ja sam bila hiperaktivno dete i moja majka je meni govorila voda će stati, a ti nestaješ. I onda je ona mene upisala na balet, hor, solističko pevanje, sve sviranje instrumenta, samo da bi tu energiju nekako... Vi ste iz Snježevice, tako je to? To je bilo u Makedoniji, tamo gde sam rođena i živjela prvih 10 godina svog života. I tako je, to su senzacije koje sam ja upijala od samog detinjstva. Ali nešto ste najviše upili, izgleda, muziku, a? Muziku, a prosvetu, zato što je moja majka isto bila prosvetni radnik, sada je u penziji i onda sam taj, da kažemo, zanat, metodiku učila od nje. Najviše ona je bila dobar nastavnik, isto je vodila decu na takmičenje, s tim što je ona predavala opšte tehničko obrazovanje i vodila decu i saobraćaje na takmičenje. Tako da, eto, spojila sam. Vi ih vodite na pevanje, što je zanimljivo. Ali dobro, upuštajući se u to da budete, studirate i da budete muziku, jeste, ono što se kaže, znali ste, pametni ste, da tu je pitanje koliko ćete novca zaraditi tokom života. Nisam razmišljala o tome. Niste razmišljali o tome? Vi? Pun sam para, tako da bi sam došao. Sudeći po vašoj garderobi, to me ne bi iznenadilo. Da, da, džipom sam došao i parkirao ga ispred ambasadora. To ste od drugara uzeli sa koji? Ne, ne, ne moj. Jedan od 20 koji. Ne, ali zbilja jeste avantura i ja se divim ljudima koji to... Mislim, vama nemam šta da se divim, znamo se dugo. Divim vam se kao piscu, ali... Ali ne znam da li bi iako sam nešto smeo da uđem u nešto što je egzistencijalno neizvesno. Kad smo mladi, kao što Suzana kaže, ne razmišljamo mi puno o parama. Pogotovo ako ste u umetničkim vodama, tek onda ne razmišljate o parama. Ako vam ta umetnost donese kasnije novac, sjajno. Ako vam ne donese, pa dobro, to smo izabrali. I umetnost je, gledam kao na vrstu usuda. To je neko moje proklestvo i ja znam da neću imati para, ali idem dušom i ja radim to što volim. Znate šta, ono džaba, što kažu babe, džaba ti posao sinka ako ti ideš, a noge ti se same vraćaju. Nema sreće, stvarno nema ni zadovoljstva. Jeste ti lepo živiš sve ono, ali razmi si. A umetnost je jedna druga vrsta, kažem, proklestva i usuda, da ti mi ne razmišljaš o parama. Ako ti tu donese novac, to je sjajno. Lepo je to rekao babe. Opisao sam, nije pisao, ali to je stvarno tačno. I dobro sada, kad je prošlo vreme, vi ste već onako etablirani kao ne samo niški, nego i zmijski, pa čak i internacionalno ljudi koji su uspeli u tome. Sad je neki drugi osjećaj. Jeste na nebu ili niste? Ne, uvek postoji težnja, bar kod mene, za otkrivanjem nekih novih načina izražavanja. Uvek jesam zadovoljna postignutim i postignutim rezultatima. Dakle, kad sam bila u tom Knjaževcu i na Festivalu kulture mladih Srbije, kada sam videla Darinku Matić-Marović, koja je na tom festivalu dirigovala... Beše, nažalost, ona pokojna. Preminula, da. Kada je dirigovala horom Obilić i kada su izveli četvrti duhovni stih Marka Tajčevića, ja sam bila 15-godišnjakinja. To je bila tako jako senzacija. I kažem, pa ja hoću da budem kao ona, ja hoću da budem horovođa. Meni je to bilo fascinantno kako se rukama stvara zvuk, muzika. I meni se to desilo 10 godina kasnije da ja postajem horovođa. Sve više me uvlačite u priču i mene, mislim. I da doživim da mi nagradu upravo Darinka Matić-Marović uručuje, pri čemu mi je u tom trenutku i dodelila komplimente i vrlo afirmativno se izrazila o meni i horu. Tako da pazite šta želite, možda se i ostvari. Da, to je dobro. Je li postojilo nešto u vašem, što se tiče književnog života, neko delo? Neka biografija, nešto što vas je ovako zapahnulo kao što je fascinirala Darinka Matić. Meni je jako žao što nikada nisam sreo i upoznao Markisa. Da, a dugo je živeo. Dugo je živeo, mislim u prilike da odem do njega i da se upoznamo.
Da kažemo za moje Dulance, Markes je... Markes je onaj sa ledene stene. Ne, moramo da ljudi koji ne... Možda će da potrebno... Ne, ljudi koji to ne znaju, oni ne gledaju ovu emisiju. Dakle, Gabriel Garcia Marquez, iz koje države već, Južna Amerika, Kolumbija, sa velikim delima, 100 godina samoće, pa nadalje. To je znači bilo... Da, ali cela stvar je krenula od moje babe Radmile. Molim? Od moje babe Radmile je krenula, koja mi je kao klincu pričala te priče, bajke. Sve te priče sam je iskoristio u svojim delima. I kod svakog pisca, baš ono što ste pitali, gde je bio taj klik kada si ti odlučio da pišeš, da se baviš time, da se oprobaš u tome, taj klik je bila moja baba Radmila zimi dok smo krunili kukuruz, koja mi je pričala o Vilimo to Vili i o tome da meni sestri da ne gledamo noću kroz prozor, da se ne uplašimo. I onda taj folklor, onda te babske priče, onda te legende, mitovi, i to mu ostane negde kod detetu. Znate šta, da mi je deda bio futbaler... Prožima se to kroz vaše... Da mi deda bio futbaler, ja bi vratno igrao futbol. Da, da. Ali ne, imao sam babu. Kaj vaše mama to su ti radi. Moju babu Radmilu, kada je pričao te priči, to je verovatno negde... E, dobro, moja baba je bila Šnajderka, nisam baš mogao Šnajderka. Ali se lepo oblačiš. Ali mi je uvijek bio novinar, direktor Duge. Eto. Eto. Tako da mislim da ima negdje taj klik koji, kad kažete, ona je kriva, po znacima navoda. Tako da volim ja te stvari. Još nešto moram, pošto sam vas, mislim, znam naslov, mislim da je to vaša ne poslednja, nego prethodna, najbliža našem vremenu knjiga, čiji je naslov Građenje ambisa. Da, Zivenje ambisa. Odavno nisam pročitao tako upečatljiv onaj... takozvani paradoksalni naslov. Pa evo, kao čitalac vam kažem svaka čast. Hvala. Kako dolaze te ideje? Znate, ljudi misle, to klik. Nije klik, nije samo klik. Ima veliki je posao. Ja sam od onih pisaca koji neće da krene sa pisanjem dok nema naslov. Bravo. Jer mi je naslov nešto kao neka možda ideja vodilja. I držim se toga. Rijetki su pisci koji... I moram prvo da smislim naslov i nemam radnog naslova. Taj što smislim, to je do kraja, do objavljivanja. Pa ne znam, Zidanje ambisa je priča o zidanju visokih dečana, to je tadašnjih dečana. I o tome da u jednom trenutku jedan junak kaže, pa nisu ambisi samo dole, nego mogu da budu i ka nebu. Tako da to jeste jedan paradoksalno apsurdni naslov. Može da bude čak i više značan. Pa vrlo je simbolično. Možemo kad ništa ne radimo da zidamo ambisu. Ambis nije uvek provalio. Da, da, da. Šta mislite, imate neko mišljenje? Ste imali u životu tako neke drugare što pišu, književnike? Ne, ja sam se družila sa normalnim osobama. Da, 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 naravno. Ne, ja sam okružena raznim, živim u tom umetničkom svetu, živim umetnost, volim taj čin stvaranja umetničkog dela, da li je to pesma ili je to književno delo. Zaista je to fascinantno. Ili je slika, da. Sve to ima neku crtu, neku notu zajedničku. Vaš, ne znam, evo, ba ne književnik, vi ste profesorka koja ulazi svaki dan u odeljenje tineđera. Znamo kakve su nas. Ostavite svaku nadu vi koji uđete u učionicu. Ali sem ako se, što je ovako normalno kod adolescenata, ovako ne zagledaju vas, pa onda šta. S druge strane, postoji gracija, postoji komponovanje, postoji ovo. Može to da se izniveliše, da se uskladi? Može. Ja volim i komponovanje muzike u smislu. Radila sam dečije pesme, sarađivala sam sa pokojnim Minjom Markovićem. Imala sam i pesmu na festivalu Zlatna pčelica, zatim na festivalu Majska pesma i na festivalu koji se tada zvao Niška jesen. Tako da sam se i u toj ulozi oprobala. Onda za potrebe hora sam bila u prilici da radim aranžmane. Kako je to lepo, ne znam, kad nešto sam iskomponovao, pa čujem, nešto sam napisao, vidim ga u knjižari. Predivan osjećaj. Vi ste srećni ljudi, to su predivni osjećaj, mislim. Ja jedino mogu, video sam u novinama, ali ono što sam uradio, ali nije baš nešto. Pa ne, znate, ja mnogo, ali stvarno poštujem umjetnost, naravno, postoji tu, imam selekciju
koga poštujem, koga baš. Imamo malo inflaciju umetnika. Šta mislite? Nemamo inflaciju umetnika, imamo inflaciju umetnika po nazivu. Umetnosti. Aha. Pa ne znam, mislim da umetnost prati... Pa svaka ulica sad ima ljude koji se nazivaju književnicima. Ajde, da iskreno da razgovaramo. Ajde, samo mislim da umetnost i književnost prati stanje u društvu. I da tu stanem u priči. Mala zemlja, mala umetnost, nemojte da se lažemo. Ni podaštavam današnju umetnost, naprotiv. Ali da, mnogo manje ima, drugačija je. Nije ona na kakvu smo mi ne navikli, nego onakva kakvu mi mislimo da treba, da bi trebalo da bude. Nemam ništa protiv novih vrsta umetnosti, pogotovo ne protiv muzike, ali ja zaista više volim da odem na niške horske svečanosti i da odslušam Karminu Katuli i da uživam u tome. Tako da ništa loše neću da kažem o umetnosti danas, pogotovo ne o književnosti. Duga je priča, mučna je priča i ne bih da kvarim reče. Ne, ulepšavam te ga. Dame i gospodo, jer imamo nešto od reklama, se vraćamo u jedan od najzanimljivih delova ove večeri, zanimljivih i veoma, veoma poučnih. Hvala što ste s nama. Vi ste u Petoj noći, sa nama Suzana Petrović i Branislav Janković. Sad ćemo da čujemo, ja se nadam da je režiji to poslato, da je gospođa Petrović, ali ne ova gospođa Petrović, nego gospođa Ceca Petrović, poslala jedan, kako se to kaže, video, snimak Hora Gracija sa Grupe Gracija sa Palilom. Jel možemo da čujemo to?
Bravo, pa ovo je bilo sjedno, ovo je bilo na Palilovskoj večeri. Tako je, da. Znago sam bata koga angažuje. Baš lepo. Ko je ovaj glavni glas? Ovo ste bili vi u plavoj haljini. Tako je, da. To možda kao tineđer kad ste bili. Pa ne, ozbiljno, imate li neku... Ma ima neku tajnu. A od kada je s njim? Stvarno, kada je s njim? Premijerno smo izveli ovu kompoziciju, autorsku kompoziciju Atija Odeđanum na Palilovskoj večeri. To je romski jezik. Ne, Džanum je duša na turskom. Pa ne znam. Duša moja, da. Dušo moje. I da, pošto je ona volela tog čoveka, bili su zajedno, ona je sanjala venčanic. Sad sam saznam, Džanum je duša. Da, da, da. Ali baš dušu moja, kad kažeš nekom Džanum. Kao ljubavi moja. Da, da, da. I ona je sanjala venčanicu, želela da se ode za njega, a on je ostavio i otišao sa drugom. I zato je ova i koreografija i ovi stihovi, kaže ona, plače i oči su crvene jer je on otišao. I to ste vi sa ovim mladim čovjekom. A ko je glavni glas, je čujem isto profesorka plava? Tako je, Anđela Stojedinović. Ona je isto prosvjetni radnik, radi u pravno-birotehničkoj školi. Inače, na jednom festivalu, kada je ona bila puno mlađa, ja sam bila predsjednik žirija i kad je ona izašla, ja sam rekla da ona će biti prva. Ona mlađa od vas? Da. Nemo već. Nemo šans. Evo sad anketu da bi bilo. Dobro. Svemo se šalim i to je lepo. Divno je biti u društvu ovakvih džentlmena. Hvala. Ne prolazite kroz neki baš najprijatniji godine u životu, ali dobro, to je prijatno, svako od nas ima neke godine, ali ste, bez obzira na to, učinili nešto, povezali ste se i dajete podršku jednom izuzetno udruženju za koga ja uopšte nisam čuo do večeras, odnosno dok se nismo dogovorili da gostujete. To je udruženje Žuto Uže, čudnog imena, koje se zalaže za dizanje svesti o jednoj bolesti koja ima vrlo komplikovan naziv, koja se zove, ja ću da ga promašim sad. Koja se zove endometrioza. Endometrioza. Molim pogotovo dame i majke da ne menjaju kanal. Šta je to? To je bolest koja pogađa žensku populaciju. Radi se o nekim hormonskim promjenama koje su u vezi sa endometriumom koji je deo materice i samim tim žena zbog toga ne menstruira dovoljno vani, već se unutra skupljaju određene izrasline koje onda se javljaju na jajnicima, ona okupira ginekološke organe. To ne spada u retke bolesti, ima je. Ranije, kada se meni ta bolest dogodila, dakle, davne 2000. godine, ja sam bila jedna od retkih slučajeva. Vidim da u današnje vreme endometrioza dobija pandemijske razmere. Pandemijske razmere? Da, i u to vreme kada sam ja operisana, klasična operacija, sada postoji mogućnost laparoskopske operacije. Samo da kažemo, to ima uticaj na kasniju plodnost. Tako je, tako je. Negativnog uticaja. Negativno, nažalost. I kada sam ja operisana, jedina mogućnost je bila klasična operacija. Medicina je umeđu vremenu napredovala. Postoje laparoskopske operacije koje su manje invenzivne, što znači da manje povređuju jajnike i ženske organe. I klasična operacija je sama po sebi veoma teška i oporavak i bolovi. Inače, život sa endometriozom se teško može zvati životom. Njene manifestacije, simptomi su veoma do nepodnošljivosti. Dakle, jaki bolovi u trbuhu do nepodnošljivosti, malaksalost, zatim mučnine, povraćanje. I onda vi nailazite i na... To je bila tabu tema u to vreme. Ja nisam puno govorila o tome ili uopšte iz razloga što da ne bih naišla na osudu. Već sam bila nailazila na neke komentare kada mi se desilo povraćanje na ulici, pa kaže možda nešto konzumirala, pa zato, ne znajući da ja imam bolove i da se endometrioza vas napada prosto neočekivano. Jednostavno vas putava u svakodnevnim aktivnostima i obavljanju vaših svakodnevnih obaveza. Što je meni vrlo
ne mogu da kažem zanimljivo, jer stvarno nije zanimljiva nego je trudna, ali dobro, medicina ipak napreduje, da je ta bolest otkrivena 1860. godine. Sad je 2022. Još se tačno ne zna, mislim, ni izazivač, ni uzrok, ali su napredovalo bar lečenje? Jeste, napredovalo je do neke mere, ali endometrioza jedino se suzbija operativnim putem. Nakon toga dobijate kontraceptivne pilule koje opet sa druge strane možda imaju i neke nuspojave. Udruženje Žuto uže se trenutno nalazi u Beogradu. Predsednica udruženja Jelena Pak, jedna izuzetna dama koja neumorno radi na ovom udruženju, radi podizanja svesti ovoj bolesti, da se pomogne ženama. Puno je žena član ovog udruženja. I kad sam ja dala taj jedan intervju na Instagram live, ispričala dugo, jedno 40 minuta pričala o svom iskustvu sa endometriozom, operacijama, postupkom van telesne. Puno žena mi se javljalo i zaista traži podršku. Da, ovo je jedan od načina sa horom, čujem da ste komponovali i pesma jedna. Tako je. I to je... Meni je samo... ta izgleda bolest urođena. Tako je. Posavetujte, ne znam, majke, devojčice, kako se zapaža? Da negde... Postoji zaštita. Da krenu što pre na preglede, da se ne čeka neko kasnije... To su ginekološki preglede. Tako je, da se na ginekološke preglede krene još u neko... kad su devojčice, kad krenu sa menstruiranjem, da ukoliko postoje bolne menstruacije, bolne menstruacije nije normalna pojava. Ranije se smatralo, pa dobro, bolite, da. Međutim, to nije normalno i treba odvesti odmah devojčicu lekaru, stručnjaku i da se preduzmu određene mere dok je vreme. Jeste čuli vi nekad za ovu bolest? Ne, ne. I ja nisam, ja sam... Tek večeras. Prvi put čuje. I drago mi je, to je baš i humano, dajte podršku, čujem da će doći predsednica udruženja u Niš za nekih nedelju dana. Tako je. Gde ćemo održati tribinu. Šta je cilj? Mislim, pati to, dizanje svesti i... Da. Tako je. Tako je. Grupa Gracija komponuje pesmu. Evo, bit će za 2-3 dana gotova, finiširana upravo na ovu temu. Dakle, pružamo muzičku podršku. Predsednica udruženja dolazi, kao što ste i sami rekli, za nedelju dana u naš grad. Održat ćemo tribinu, pozvaćemo ljude, žene, devojke da dođu i da prosto čuju o čemu se radi, ne bi li preduzeli određene preventivne mere, da ne bude kasno, posljedice su fatalne, a kada se kaže fatalno, pod time se podrazumava ostati bez dece. Dakle, preduzimanje mera dok je na vreme. Dok je vreme. Bez dece, ali koliko sam saznao da endometrioza može da utiče na druge organe, ne samo na polne organe, čak i na srce. Bolest je često i, dobro, ali vrlo je važno reći, stvar nije maligna. Ne radi se o kanceroznoj, ali posljedice su takve. Pa lepo, evo, divim vam se, imate za sve, ne znam, dušu, srce, šta li, pa je dobro. I to je nekako umetnički bolest. Plašite li se bolest? Inače. Da. Mislim, vi ste mladi, ali... Možda kažem da sam hipohondar, ali... Ne bi negde nas... Ali, pa ne, sve više primećujem kod ljudi da li je to korona učinila, da li je to vreme, da li je to godine čine s vama, ali da se ljudi sve više plaše bolesti, sve više ima bolesti, pandemije, epidemije, više ne znate sa koje strane da se čuvate, da li uopšte vredi da se čuvate i na koji način bi trebalo da se čuvate, ali mislim da mora da se vodi računa, zaista. Mislim, sve je to lepo, ali ovo nije svet od pre 20 godina. Ovo nisu bolesti od pre 20 godina. Ovo nije vazduh, voda, hrana od pre 20-30 godina. I mislim da čovjek mora da imate kako svest o tome šta konzumira, šta jede, šta diše, šta uzima ili prima.
To što govorite ima veze i sa ovim, verovatno ne oko hrane, nego oko svega. Vodite računa o sebi, ljudi. Ta preventiva koju je Suzana pominjala je mnogo bitna, možda i najbitnija, ali mi ono, ma daj, šta će meni da bude, moj djeda živo 100 godina. Da, jeste li tvoj djeda je... Tvoj deda nije čitao novine, ali gleda televiziju. Kao prvo da pomeš, da zumeš. Tako da, plašno se bolesti. Htio bih da vas pitam nešto, pogotovo vas, ono na početku smo se malo, onako, malo išalili. Jel se vide, vi ste dugo već, što niko ne bi rekao, profesor. Ne, ali stvarno je čudo. Kao... Kod devojčica. Da. Da iz generacije na generaciju da su deca drugčija u školi, mislim. Menja se svest nekako. Kada kažem menja se svest, menja se pristup životu. Moram da priznam da sam i ja kroz hor dosta toga učila od ovih mladih ljudi. Nekako su i udžbenici su drugačiji. Mi smo generacije koje su učile onako što bi se reklo od kule na bana. Sad imaju za lektiru i Banetovu knjigu. Neke škole, da. Ne znam sve, ali sad sve će da imaju. Evo ja. Dobro, mi te godine kojima vi pričate i mi pričamo su različite. Dobro, bilo je drugačije. Sada mlade ljudi nekako žele konkretno da uče. Kaži mi tu informaciju da to usvojim, da naučim. Nemoj mi prepričavati mnogo. I u radu sa njima ja vidim koje su njihovi afiniteti i shodno tome. Dobro, to je što se tiče stručno. Evo, to neću da pitam, pošto je možda nezgodno profesorki. Jel vi znate, gospodine Jankoviću, da danas srednjoškolci, čak i viši osnovci, ne ustaju kad uđe profesor? Nisam znao, a imam dva sina, jedan je skoro izašao iz srednje škole, ali meni, zašto bi ja nekog to pitao kad je to najnormalnija stvar? Mislim, sutra da bude sunce ujutru. Mislim, zašto kako glupo pitanje. Stoji djaci ustaju, pa naravno da ustaju. Imate li vi neko mišljenje o generacijama? Imam mišljenje da je naš prosvjet i naše školstvo otišlo dođavo. Imao sam prilike da se sretim sa francuskim školstvom. Imao sam prilike da se sretim sa kineskim školstvom. I to je ono školstvo koje smo mi imali pre 30-40 godina. Gde đaci ustaju, gde bio sam u osnovnoj školi u Francuskoj, gde je direktor znao ime svakog đaka. Bukvalno ime... A koliko ta škola ima? 10 đaka? Ne, ima 200 đaka. Zna ime svakog... Ime svakog đaka, jer se direktor druži sa đacima, prisustvuje časovima, učestvuje u njihovom vaspitanju, obrazovanju. Toga kod nas više nema, zaista. Svaka čast, imam puno prijatelja i među prosvetnim radnicima, i među direktorima škola, ali verujem da ni oni ljudi nisu krivi, jer mislim da je sistem nakaradno postavio neke stvari, tako da me ne čudi me to što đaci ne ustaju. Možda me malo rastužuje. Rastužuje mi iz prostog razloga jer ne znam u kakve ljude će izrasti ta deca. Da, to je dosta, ne znam, ali možda da kažu, pa dobro, imamo mi već neke godine, pa smo sad mi ovo. Mene ipak malo optimistički zvučalo pre emisije kada je gospođa Suzana rekla da, pa dobro, pola pola ima i ovako i finih. I tako. Kojim razredima vi predajete? Prva, druga godina ili razred, četvrti razred. Da. Pa ne znam, ja nikada ne mogu da kažem, uvek gledam da svesna sam da se mnoge stvari menjaju. Moje pisane pripreme od pre 20 godina nisu iste kao sada. Vidite da se menjaju vremena, da nam se svašta dešava. Desila se i korona i deci nije bilo tada lako da uče online ili nastava na daljinu kako je bilo. To je baš ulje na vatru došlo. I nikada kada meni čas možda ne bude dobar, ja ne kažem deca su mi kriva, nego stalno preispitujem sebe da vidim kakve su moje metode, kakvi su moji pristupi. A nikada niste pomislili da su deca kriva? Ne. Ja želim da delujem na njih ohrabrujuće, da ih budem inspirativna na njih i da nekako oni kreiraju svoju ličnost i svoje afinitete, a da smo mi tu da im pripomognemo da spoznaju sebe.
Tako bar ja to doživim. Lepo ste to rekli, ali... Mnogo lepo, baš. Može pisac da bude. Može pisac, ali meni ipak zvuči teoretski. Što bi se reklo, ne pije vodu baš. Da, dobro, pije vodu. Ali dobro, ona je profesorka koja naravno daje sve od sebe. Suzane možda pije vodu, ali postoji profesorka. Ali postoji, izvinite, što reče Duško Radović, dajte mi dobro decu da vidite kakav sam roditelj. Ima deca koja žele da uče, ima deca koja ne žele da uče. Drugo, 21. vek. Ja nemam strpljenja za mnoge stvari. Mogu da zamislim kako je deci. Brzi su, brzo žive, brzo konzumiraju sadržaje, dosadno im je, ništa im ne okupira pažnju. I onda profesor, koji stvarno nisu krivi, moraju, ja u ovom slučaju branim profesore, a ne decu, koji moraju da ga ubede, da ga usmere, da naprave od njega. Malte ne da ga preokrenu. Pa naprave nešto od njega, jer posle roditelja, ti nastavnici, učitelji, profesori su naredni na toj lestvici koja prave ljude od te dece. Tako da, a deca danas nisu deca kakve smo mi bili. Ne kažem ni da su bolje, ne kažem ni da su loši, a kažem da su drugačije. Eto, možda smo potrebili malo pežurativni izraz, ali eto, tako mislim. Ajde, slažete se onim što se stalno ponavlja. Ja mislim da je tačno da ipak najviše zavisi od porodice. Da. Sve kreće, da. Apsolutno. Da, od porodice, da. Vreme leti, vi ste bili koliko traje ono vreme leti, vraćamo se malo vašem umetničkom svetu. Vašim umetničkim sferama. Vaše knjige su, bar kako ih ja doživljavam ovako, jedan miks. I to jeste fraza, ali jeste stvarnog i nestvarnog. Pa dobro, zato volim i Markesa, zato taj magijski realizam. Mnogi pokušavaju, vi uspevate. Hoću da kažem, nije lako. Nije. Umetnički posao je rudarski posao. Prvo, vi smeštate u neka vremena vaša djela. Vi verovatno morate da prelistavate 15. vek ili taj... Jeste, a to je možda i najlepši deo svega toga. Ozbiljno, to je istraživanje. I uopšte mislim da umetnost nije laka. Apsolutno nije lako ovo što Suzana radi. Uopšte nije lako čovjeku koji naslika ovu sliku iza vas. Morate da imate taj talent. Zrno talenta i 99% rada. Ok, ali bez tog zrna talenta ništa neće. I bolje da budu jedno 5 zrna. Ma nek imate i to jedno, ali morate da ga imate. Možete da imate i 100% rada, bez tog zrnceta ništa niste. A da, to je dobra analiza poslovice. Pa stvarno, znate što ne vredi, ako vi nemate talenta, džaba vam rad. Mislim, ja mogu da igram svaki dan fudbal i da treniram i da se lomim. Ma nemam ni to zrnce talenta za fudbal i neću da igram ni u Malošištu, a kamoli u Barceloni. Ili da idem u Katar. Tako da... Još nešto, nije tajna taj put stvaranja to vreme provedeno za kompjuteru. Imate neko vreme, je li to noć, je li to dan? Kako stvarate? Jedna lepša stvar je što... Ako nije tajna. Nije tajna. Što pišem kad mi se piše. Aha. Ne shvatam pisanje kao posao. Ali osjećate potrebu tada da pišete? Ma ne, moram, imam deadline-ove, hteo. Pa to vam kažem. Da pišem. I kad mi se ne piše. Ali pisanje, umetnost, jeste ljubav. I ne možete to da radite ako ne volite. Jeste da izludi čoveka. Pa jeste, ali izabrali ste to. Mislite da bih se sad vratio da idem na terene, zima, sneg, leto, kiša, noć, dan, praznici, mikrofon da držim svakom ovdašnjim i današnjim političarima. Ne pa da mi napravim, verovatno bih ga gađao tim istim mikrofonom, majke mi. Tako da kažem, Branislave, sedi, u toplom si, ili si u hladovini, imaš posao koji voliš, imaš posao koji od koga zarađuješ. Dobro, imate tako svoj kutak u kući. Trudim se da budem što veća zvezda. El vas ne uznemiravaju deca? Svi vas uznemiravaju. Ne, vi morate stalno. Ali ja imam onu foru, kad ste me već pitali, o nekim ritualima, ja stavim slušalice na uši, pustim muziku i radim. To mi ne smeta i u tome uživam. Što se tiče kad ste vi u poslu nekog aranžmana, komponovanja, to... Kako to izgleda?
ovako... To mi se desi recimo na putu od kuće do posla ili... Prođe u Antonovi kroz glavu? Prođe, da. Ili, ne znam, možda sam inspirisana nekim događajem. Nišava pesma je nastala tako što ja šetam stalno pored Nišave. Volim da stavim onako rančić na leđa, da šetam i da... To me baš opušta i onda tako je nastala pesma Nišava, prosto, eto, i... Ali do ronda ide i onaj tehnički deo, mislim. A to je ta inspiracija, znači, ljudi, ja kažem, najgluplje pitanje koje možete da postavite jednom umetniku je gde nalazite inspiraciju, gde je nalazim, eto, pored Nišave ili u autobusu, ili, evo, večeras mi je možda palo par rečenica ili neka ideja koju ću kasnije da pretočim u nešto. Ali ipak je ona u tom zrncu. Morate, bez toga zrnca nema toga. Ono što je najvažnije je da umetnik prikaže vreme u kome živi, baš kao što sam i mi ovom pesmom hteli da pokažemo trenutak u kome živimo. Ne mogu da pišem pesmu o cveću, drveću, to je već izmišljeno. Upravo iz tog razloga želeli smo da... Mislite, dublji prodor u životu. Pa trudite se da date nešto novo, nešto drugačije. Da duh vremena da prikažemo. Dobro, ali kad se vas tiče, ja mislim da postoji još prostora. Znate, svi misle ono, ne svi, nego džaci, karovi, pa mi imamo onaj... Nije srpski bogat jezik. Znate ko je da jedan veliki pisac rekao za Andrića, Andriću treba dati dve Nobelove nagrade jer je na srpskom ovaj pisao. Hoću da kažem... Kad sam pisao Zidanje Abisa, meni je jedan od većih problema bio što je to bio pretkosovski ciklus i nije bilo turcizama. Ja sam morao da vodim računa da nema turcizama. To je strašno veliki zadatak, veliki težak zadatak bio. Ja napišem krevet, meni lektor kaže turcizam, postelja. Napišem i organ, nikako, prekrivač. Ne znam još koje reči. Ne znam, avlija, kapija... To nisam se o bre, kako bre, nije bilo bre. Tako da, ali to istraživanje je jako lep deo stvaralaštva i pisanja. I gledate, ne možete da prevarite konzumente, ni ljude koji vole horsko pevanje ili muziku, ne možete da prevarite čitaoce. Koji vole knjigu. Morate budete iskreni u tome što radite. Vidi se. Ako niste iskreni, to se primeti. Lepo je to rekao. Jeste. Barem ja tako mislim. Trudim se da budem što veća zvezda. Naravno, vi neki jeste. Već od nekih ljudi koje poznajem. Sad ćete da čujete jednu razočaravajuću pesmu koja kaže da smo na kraju.